Jao, ljudi, samo neka iznenađenja, samo neka ludila. Ovi se plašite to što sad imam kapu, security police, to moralo bude maskiranje tu sad. Kako počela priča. Inače, trenutno čekam doktora Avramovića. Ispred instituta sam za genetiku. I čekam njega da mu predam, znači, Ivanov DNK, evo ga ovde. E, što sam ja to morao da radim, da idem, da muvam, da teram, da... Tamo počelo svetsko prvenstvo, počeo gledam, znači, nedelja, kiša, ni za gde, ništa, pokrio se lepo, utakmica, kao... Katar, Ekvador, ovaj dade gol odmah, odmah, op, zvoni mi mobilni, moj, onaj Blackberry, čuveni, samo za zadrugare, Marija Kulić. Vriska, dere se, plače, čuje Miljanu, plače, z bebica, ujka, čuda, mali Željko, kuka. Šta je bilo? Odma da si došao, odma, odma. Kako ljubim te, kako duđi, u, odma, znači odma. Ništa, setim se ja, ništa, ajde. Ajde, pali kola, tere, pravo ispred bile kuće. Stavim kapu ovu, pošto u obezbeđenju njihovom, što vidite one žute prsluke, njihov glavni šef, on se nigde ne pojavlja tamo na kamerama, i on jedini ima ovu kapu ovakvu, i on je tu samo za naredbe, ono što ujavlja im damo na toki voki, on, inače se ne pojavlja ovo. I ja stižem ispred bele kuće, ona portirnica tamo sedi neki, taj iz obezbeđenja neki, mislim se zove Srećko. I ovo ja se parkirao, brzo, op, kao ide, ništa spustio glavu, kao ništa ovo, ono. Ovo misli, šef, još stoji mirno, vidim ga u potrinice, tamo gleda futbal i on. A, kao stoji mirno, kao op, ja op, prođem, ništa, kao, a. I pravo u apartman. Tamo, ludilo, znači haos. Gađaju se flašama, čašama. Željko vrišti, haos, ovo, ono. Kaže, Željko, pomaga, šta će? Pomaži, molim te, šta si radila, ljubim te, Željko, isto i on pošao prema meni, tata, tata, on sve zove tata, inače i one žute prsluge tamo, sve zove tata. I Marija mi je pričao, pošto zove tata, on zove tata, ja da ni u obdeništu od domara, zove tatu ovog ložača tamo što i greje obdanište, odžačare, one što dođu tamo da čiste odžak, vatrogasce koji dođu da preglede one protivpožarne aparate, sve muškarce, znači kad dođu, ono, roditelji, ono, sve zove tata, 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 i Mari to krivo, voća ona, ipak da ima crno na belo, da je Ivan tata. Čak i organizovala, zamislite ovo šta, čega se ona setila. Ko nekad, dok, stariji možda znaju, bila kiskoteka i sad sedno njih troje, četvoro sedno na stolica ovako i kaže ja sam Janko Marković, ovaj drugi kaže ja sam Janko Marković, ovaj treći kaže ja sam Janko Marković, ovaj četvrti kaže ja sam Janko Marković, i sad ovaj treba pogodi ko je stvarno Janko Marković, ali postavlja im pitanja, ovo ono, i možda i uspe da pogodi šta je, čime se bavi ovo ono. Slušaj, radila Marija, stavi Zolu, stavi Ivana, stavi bebicu, stavi Ujku. Znači, četiri stolice ovako. I Željko na jednu stolicu suprotno. I oni se predstavljaju. Zola kaže, ja sam tata. Bebica, sledeći, ja sam tata. Ujka viče, ja sam tata. Ivan, isto, ja sam tata. Željko, fino, dete, vaspitano. Znači, hvala, izvolite. Kako ste, šta radite, izvinite, sve. Kako, kaže Zola, kako rekao, ja sam tata, kaže, jesi, ti si moj tata. Ti si dolazio kod mene, ja tebe znam, ti si vodio moju mamu u neka sela, tamo ima neke drvene male barakice, jesi, ti moj tata. Bebica kaže isto, ja sam tata. On kaže, jesi, i ti si moj tata. Ti si mene vodio i u obdanište, i kod zubara, i čuvao si me, i jesi ti moj tata. Čak i Ujka. Aj, ubacila i njega, znači ne zna žena šta će. On kaže, ja sam tvoj tata. On kaže, jesi, ti si moj tata, ti me čuvaš, ti me, i uvek znaš lepo da mi napraviš keks i mleko, što ja najviše volim. I Ivan došao na red, kaže, ja sam tata. On kaže, nisi moj tata, nisi ti moj tata. Izvini, ali nisi moj tata. Viš kako on kaže, izvini, nisi moj tata.
ti se samo igraš sa mnom ova dva, tri dana, četiri. Ti moj tata nisi. Ti se igraš samo i ti si meni ovako dobar, ali nisi moj tata. I Marija poludi, naravno, dete. Ne zna, ne zna. Zaludeli je dete. I zove ona i kaže ona meni, molim te, Željko, kaže, ajde. Pozovemo mi Ivana, Ivane, ajde, ljubite brat. Pošto mali Željko je vrlo poslušno da je pametno dete, on kaže, samo doktora ima da posluša, znači, nikog živog ne može da sluša. Možda viču svi, ja sam tata, on veruje u to i zdravo. I ništa, ja se setim, pozovem mog doktora, važi, uzemo ovaj, DNK, odmah uzem Ivanu, znači, to, evo ga, bris, i evo je ovde, da li se vidi dlaka od malog Željka, ovaj, to mu Miljana mu zalepila žvaku, pa kao daj da ti odlepim žvaku, na kvarno i malo, jedan, dve, tri dlake sam mu otkinula i to tu čuvam, čak Miljana i ona kao i moj DNK, kao ja ću ti dan kosu i ono, uzme pa mi dala onaj umetak za kosu, ono što produžavaju i klipse, ona misli preko toga može, nema vezi, to eno mi u gepeku, to i ne treba u stvari, znaš šta će od nje, valjda, zna, valjda majka, jedna je majka, to se već zna. Tako da ja ovo moram da predam u roku od 14 dana, znači Ivan dobija izveštaj, možda bude 7000 dinara, nije ni skupo, ja sam mislio to skuplje. Znači dajem profesoru, on to nosi za 14 dana, ovaj izveštaj, e sad, ima i tu sam se raspitao, znači ima i tu fore, ako je test negativ, recimo, znači nije otac, ako je test pozitivan, ne piše pozitivan, nego piše 99%. Znači, opet, ima i tu sumnja. Koliko detektor laži, što nije validan, on na sudu i ne znam šta. Tako da, to je to. Opšta ludnica, znači, haos. Miljana plače, oće kući, bebica je smiruje, ovamo. Ivan uze Željka odme, izvede ga napolje, odvede ga tamo, pored bazena prave žabice, bacio kamenčiće, to ujutru sve da znate, to ujutru Mića vadi, kad oni kupa se on, ovo ono, znači Mića vadi sve kamenčiće, potroši 3,5 sata samo u ronjenju, ima se udavi jedan dan, znači, a neće namjerno mu daju masku sa onim vazduhom, ono. Ali on to voli, njemu to nije interesantno. Sinoć kaže da je ubacio, Ivan i Željko kad se igrali, ubacio 12.742 kamenčeta, znači, strašno, brojo Mića. Niće brojo. Pa šta on je onako zaludan, šta ništa ne radi. Dok bilo sunce, on se sunčio, sad nema šta da radi. Ovaj mali ga zajebava, baca kamenčiće, on roni broj i vraća ponovo one žardinjere tamo štime. Tako da, to je to, ljudi. Čekam profesora da mu dam to, idem kući, mrtav sam, umoran, znači, ludnica opšta. Samo to da vam kažem. Po pozivu radim, ne plaćaju me. Hoće da mi plati, Marija, nije problem uopšte. Ali ja to, ajde. Još zbog malog Željka. Ime moje. Sve. Ljubim vas puno. Znači, teramo dalje. Ajmo subscribe, ajmo like, komentari obavezno. I ko nije gledao klipove, nek se vraća, nek subscribe, vraća se, gleda. Mora prati seriju, jebi ga. Ovo je serija, nije ovo... Ajde, izbacim jedan klip i zdravo, djaci. Ljubim vas, žurim. Ćao.